Ćao, mi smo Droid i stojimo već godinu dana i večera sam je bio prvi koncert. I sad ti nešto reci. Sviramo pop rock sa, ne znam, sa dionicama na sinta i tako, onako, nešto. Pa sad planiramo ići u studio, snimit nešto i onda planiramo neke svijete. Naravno, među vremenu još raditi puno stvari, potrudit ćemo koncerata da ih bude što više i to je to, ćemo vidjeti. Ovo nam je bio prvi koncert. Nikako. Pa dobro, ajde. Mislim, dobro, moglo biti gore u svakom slučaju, ali okej. Dobro, ajde, prvi koncert.